Ja se trudim da DJing održim na nivou hobija, iz jednog razloga, zbog toga što ukoliko bi mi DJing bio posao, onda bih morao da radim neke stvari koje možda ne bih želeo zbog love. Morao bih možda da sarađujem s nekim izvođačima s kojim mi se ne sviđaju, na čim pesmama ne bih želeo da budem, ali zbog toga što oni meni plate, bih ja, uslovno rečeno, morao da sarađujem sa njima. Tako da, zbog tih nekih stvari, se trudim da mi to ostane hobi, da radim sa izvođačima koji mi se sviđaju, koji su mi dobri ortaci, a što se posla tiče, zato završavam faks. Da, da kažeš da je DJing ti hobi, da ne misliš da nekako zvuči blago neozbiljno? Pa da, ali ne planiram da se... Da, mislim, zvuči definitivno neozbiljno, pogotovo što se ja poprilično profesionalno bavim time, ali, kažem, nikad nisam uzeo ni jedan dinar nikom za skreč, pare zarađujem isključivo na žurkama, tako da, baš zbog toga što ne tražim pare za skreče, ne mogu da kažem da nije to profesija.